Strateški partner za RTB Bor znaće se sutra u 11 časova za kada je zakazana konferencija za novinare u vladi Srbije. Na konferenciji će govoriti ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić, a prisustovaće i ministar finansija Siniša Mali. Da podsjetimo, tenderska komisija otvorila je ponude dve kompanije koje ispunjavaju uslove za strateško partnerstvo za RTB Bor, kineska Zijin i ruska Jugold. Prema najavama zvaničnika, ugovor bi trebalo da bude potpisan u septembru i strateški partner bi operativno upravljanje RTB Borom mogao da preuzme od početka 2019. godine. Pitali smo danas građane Bora da li posle privatizacije Borskog kombinata i najavljenih investicija očekuju i poboljšanje životnog standarda. Pa znate kako, pošto sam ja već radnik RTB-a, volio bi da to bude kako valja. I do sad je, što kaže, bilo dobro. Međutim, normalno, pošto ima ruda, ima svega, ali nema investicije, takva smo država da ne možemo da, znači ipak nam treba taj neki strateški partner koji bi nam pomogao do nagled, da i naši unuci sutra, prek sutra i naša deca da imaju gde da rade. Pa trebalo bi da bude bolje, obzirom da nema da se otpustaju radnici, obzirom da će da se povećava proizvodnja 2-3 puta godišnje sa tim novim investicijama. Po meni bi trebalo bude bolje, koliko će to biti bolje, praksa će da pokaže. Mislim da je dobro, ipak mislim da nismo mogli da se izvučemo sa sopstvenim novcem sami i ja sam pre više godina u stvari radila u RTB-u, u fabrici bakarne žice, skoro 20 godina i vidim da je to bilo sve posustalo, tako treba neko osveženje. Mišljenja su podeljena, ali očekuje se partner jer dosta je Bor je u velikoj krizi sada, razumete. Tako da se nadamo da će doći i da će biti bolje. Biće bolje najvjerovatnije. Pa možda će biti bolje, nikad se ne zna. To sam vlada odlučuje Srbije o tom pitanju. Danas je u Majdanpeku Mira Petrović, v.d. direktorka Pošta Srbije, pustila u rad novu poštu u gradskom naselju Brdo. Objekat u Majdanpeku i poštanski šalteri u Leskovu i Vlaolu umreženi su u jedinstvenu informatičko-komunikacionu aplikaciju Post-TIS i samim tim korisnicima su dostupne sve poštanske i platne usluge klasičnog i savremenog tipa, istakla je Petrović. Pošta Srbije uvek se trudi da bude na usluzi svojim korisnicima, a pre svega najstarijoj populaciji. Zato se u Majdanpeku u gornjem delu grada na mestu Brdo, gde ima najviše penzionera, i otvara još jedna pošta, rekla je prilikom puštanja u rad Mira Petrović, vršilac dužnosti direktora Pošta Srbije. I to što u selima rade ekspoziture još jedan je vid podrške ravnomernom regionalnom razvoju koju sprovodi Milan Krkobabić. Na taj način unapređuje se kvalitet života u manjim sredinama. Vi ćete ovde imati iste uslove koje imamo i mi u Beogradu i koje imamo i u svim ostalim velikim gradovima. I ono što ja moram da istaknem to je da Pošta Srbije prosto uvek ide korak napred, osluškuje šta je to što treba, menja se, u hodu se menja, jer da se nismo menjali ne bismo dočekali ovih 178 godina, bilo je na ovim terenima svega i svačega, bilo je ratove, bilo je spajanja, bilo je razdvajanja, ali Pošta Srbije uvek ostala verna i državi i građanima ove države. Ono što mi danas radimo, pored ovog šaltera koji smo ovde otvorili, koji će pomoći da ovih nekih 4-5 hiljada ljudi koji u ovom kraju žive zaista da im bude mnogo lakše, počeli su da rade juče, ako se ne varam je počeo da radi jedan, danas drugi, šalter u dva okolna sela, Vlaovo i Leskovo, jel? I tu će otprilike nekih 400 domaćinstava, blizu 1000 ljudi takođe imati olakšan svoj život i to je ono što mi radimo, u stvari uključujemo se i u projekat koji radi država, koji radi ministar Krkobabić, država Srbije u selima Srbije i to je ono na čemu i ova vlada insistira, a i naravno Pošta Srbije kao jedna odgovorna kompanija, to je da dođemo i da budemo svi na usluzi građanima Srbije. Radno vreme nove pošte u Majdanpeku biće od 10 do 17 časova i subotom od 9 do 12, dok će ponedeljkom i sredom od 11 do 13 časova raditi šalter u Leskovu, a utorkom i četvrtkom u istom periodu šalter u Vlaolu.
U nedelju, 2. septembra, u Majdanpeku se održavaju lokalni izbori za saziv lokalnog parlamenta. Tim povodom sinoć je u ovom mestu održana završna konvencija koalicije Aleksandar Vučić zato što volimo Majdanpek, koji su prisustvovali visoki stranački funkcioneri, a sve prisutne pozdravio i pozvao da izađu na glasanje predsednik SNS-a Aleksandar Vučić. Podsećajući na teške godine koje su zadesile Majdanpek, kada je mnogo ljudi napustilo zbog gubitka posla ovo mesto, kada se rudnik bakra nalazio u postupku restrukturiranja i kada se ništa nije gradilo, kandidat za odbornika liste Aleksandar Vučić zato što volimo Majdanpek, Dejan Wagner, je rekao da se sada situacija menja na bolje. Danas imamo 220 miliona dinara više sa kojima možemo i bolje da planiramo i mnogo više da uradimo i na obnovi i na unapređenju javne, komunalne i putne infrastrukture, na obnovi objekata predškolskog vaspitanja i osnovnih škola, da mnogo više uradimo za kulturu i sport, za udruženja građana i još mnogo štošta drugo. Međutim, Majdanpek ne može sve sam, rekao je Wagner, i zato je neophodna pomoć države, a nju ovde mogu očekivati ako poklone poverenje 2. septembra SNS-u i Aleksandru Vučiću. Drugi na listi, koalicije Aleksandar Vučić zato što volimo Majdanpek, Dragan Popović, je na konvenciji rekao da sebe smatra privilegovanim što je na ovoj listi, obećavajući kvalitetniji život posle pobede u nedelju. Obećaću samo da ćemo raditi. I da ćemo početi da radimo, u nedelju uveče ćemo početi da radimo, odmah nakon toga nakon naše pobede, a siguran sam u našu pobedu. Čovek koji je svojim imenom stao iza ove koalicije, predsednik SNS-a Aleksandar Vučić, poručio je na skupu u Majdanpeku da ovo nisu izbori samo za lokalni parlament, već i za boljitak celog regiona, jer je konačno došlo vreme da investitori ulažu i u istočnu Srbiju. U Majdanpeku uradit ćemo od ove ovde parketa i rekonstrukcije i renoviranja cele ove hale do puta prema Kučevu. Danas sam ga obišao sa Drobnjakom. Do toga da ćete imati više slobode u zapošljavanju ljudi u javnom sektoru. Ono što je važno, to je da smo danas dogovarali i krenuli smo i krenut ćemo sa projektnim zadatkom da se uradi paralelno sa Dunavskim putem, Dunavskom magistralom, samo nekoliko kilometara iza brza saobraćajnica koja će da spoji Milanovac, dakle Majdanpečku opštinu, Kladovsku opštinu, dole sa Golupcem, Velikim Gradištem i Požarevcem. Do Požarevca autoput, a odatle brza saobraćajnica. I to je nešto... Ovo sam vam rekao zato što su investitori uvek prvo dolazili u Srem, pa u Bačku, pa sad u Banat, sve što je blizu Beograda i sve što ima ili što će da ima autoput. On je okupljenima poručio da izađu na izbore 2. septembra, da glasaju za budućnost svoje dece, da glasaju za nova radna mesta i za to da se mladi vrate iz inostranstva i otpočnu svoj posao ovde. Prevazišli smo razlike i ujedinili se na listi Srpske napredne stranke. Zato što volimo Majdanpek. Zato što smatram da opština Majdanpek ima perspektivu i zato što verujem da je jedino Srpska napredna stranka sposobna da u svojim redovima okupi najbolje i najsposobnije. Zajedno smo najjači. Mi smo stranka koja ima podršku Vlade Republike Srbije, mi smo stranka koja ima podršku predsednika Republike Srbije, mi smo Srpska napredna stranka, mi smo stranka za bolji život u opštini Majdanpek, mi smo stranka koja nikog neće zaboraviti. Koalicija Aleksandar Vučić zato što volimo Majdanpek. Zaokruži 1. Ja se ne kandidujem da bi bio lokalni šerif. Ja kandidujem svoje znanje,
i znanje ovih ljudi koji su sa mnom. Ja kandidujem našu dobru volju i dobar glas koji nas prati u Majdanpeku. Zato 2. septembra zaokružite listu broj 4, dr. Marko Radulović, Srpski pokret Dveri, da ozdravimo Majdanpek. Da ozdravi Majdanpek, glasajte za broj 4, dr. Marko Radulović. Koalicija Aleksandar Vučić zato što volimo Majdanpek. Zaokruži 1. Imamo tim, imamo podršku predsjednika Republike Srbije i vlade Republike Srbije, imamo jak rudnik, a imaćemo i jaku opštinu. Nastavit ćemo da razvijamo turizam, završit ćemo započeto što se tiče industrijske zone Mosna i tu ćemo dobiti nova radna mesta. Zalagat ću se da povratimo stari sjaj opštini Majdanpek, sprečimo odlazak mladih i time stvorimo bolju budućnost za našu decu. Da se penzioneri ne zaborave i da mladi koriste naša iskustva. Da sprečimo izumiranje i napuštanje naših sela. Glasajmo da nam mladi više ne odlaze. Glasajmo za natalitet. Glasajmo za Srpsku naprednu stranku. Koalicija Aleksandar Vučić zato što volimo Majdanpek. Zaokruži 1. Koalicija Aleksandar Vučić zato što volimo Majdanpek. Zaokruži 1. Mi smo spoj mladosti i iskustva. Mi smo stranka koja ima podršku vlade Republike Srbije, mi smo stranka koja ima podršku predsjednika Republike Srbije, mi smo Srpska napredna stranka, mi smo stranka za bolji život u opštini Majdanpek, mi smo stranka koja nikog neće zaboraviti. Zato što osmeh naše dece i zadovoljenje njihovih potreba uvek treba da bude na prvom mestu. Zalagat ćemo se za modernizaciju sela, pokrenut ćemo nove infrastrukturne projekte. Želimo da mladi ostanu tu, u svojim kućama, u svojim selima. U prethodnom periodu uradili smo dosta. U narednom obećavam da ćemo uraditi još više za bolji život svih naših građana. Mi smo tu da nađemo rešenje za svaki problem. Zajedno možemo sve. Koalicija Aleksandar Vučić zato što volimo Majdanpek. Zaokruži 1. Večeras u ponoć počinje izborna ćutnja za izbore za novi saziv Skupštine opštine Majdanpek, koji će biti održani u nedelju 2. septembra. Izbori za 31 odbornika biće sprovedeni na 41 biračkom mestu, a ukupno je upisano 17.330 birača. Na izbornom listiću je 7 političkih partija i koalicija. Biračka mesta biće otvorena u 7 sati. Vodovod u Knjaževcu se nalazi pred sveobuhvatnom rekonstrukcijom i modernizacijom. Sredstva u vrednosti od 3.450.000 evra su obezbeđena kroz program vodosnabdevanja i kanalizaciju u opštinama srednje veličine, koji se realizuju uz finansijsku pomoć vlade Nemačke preko Nemačke razvojne banke KFV u saradnji sa Ministarstvom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije. Cilj planiranih zahvata jeste pouzdani moderan sistem vodosnabdevanja naših građana, rekao je na konferenciji za novinare tehnički rukovodilac Knjaževačkog javno-komunalnog preduzeća Standard Bratislav Milić. Zbog renoviranja osnovne škole Ljubica Radosavljević Nada, nastava u novoj školskoj godini počeće nedelju dana kasnije za predškolce i niže osnovce 10. septembra uz skraćenu nastavu na 35 minuta. Učenici ove škole od 5. do 8. razreda krenuće na vreme 3. septembra, ali u popodnevnoj smeni u 2 srednje škole. Tako će učenici 5. i 6. razreda imati nastavu u ekonomsko-trgovinskoj školi od 14:15, a u isto vreme počeće nastava za sedmake i osmake u gimnaziji. U Gamzigradskoj banji završena je 25. međunarodna likovna kolonija Gamzigrad 2018, na kojoj je učestvovalo 15 umetnika iz Srbije, Crne Gore, Makedonije, Bugarske i Francuske. Umetnici, među kojima je 13 slikara, 1 vajar i 1 fotograf, poklonit će gradu Zaječaru po 2 umetnička dela kao legat. Novina je da će svi učesnici organizovati izložbu radova sa kolonije u mestu odakle dolaze. Prva izložba biće organizovana već 10. septembra u Tršiću, s obzirom na to da se
se rodno mesto Vuka Karadžića nalazi u opštini Loznica, odakle dolazi selektor i učesnik ovogodišnje likovne kolonije Drago Simić. Kreativna škola iz Zaječara i ove godine organizuje kurseve engleskog jezika za decu predškolskog uzrasta i za učenike osnovnih i srednjih škola. Intenzivni i specijalizovani kursevi za odrasle engleskog, francuskog, italijanskog, španskog i ruskog jezika. Plaćanje na višemesečnih rata. Popust za gotovinsku uplatu. Popust za upisano drugo dete. Upis traje od 1. do 20. septembra, svakog radnog dana od 18 do 20 časova u prostorijama škole i za robne kuće u Zaječaru. Budite kreativni, postanite učenik kreativne škole. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Centar keropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Konačno i kod nas, škola mentalne aritmetike Malac genijalac. Program potiče iz Istočne Azije i primenjuje se u 50 zemalja. Neka vaše dete postane najbolja verzija sebe. Upis je u toku. Broj polaznika ograničen. Škola mentalne aritmetike Malac genijalac. Ponuda za korisnike kartica od 28. avgusta do 1. septembra. Sveža piletina 219,90, pileći file 449,90, ulje Iskon 99,90, šećer 53,90, plazma mlevena 300 grama 164,90. Tekijanka, najpovoljnija porodična kupovina. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. U istočnoj Srbiji sutra smena sunčanih i oblačnih intervala, minimalna temperatura od 17 do 21 stepen, maksimalna dnevna od 28 do 31 stepena. U Zaječaru sutra pre podne oblačno, popodne sunčano, ujutru 19, najviša temperatura 31 stepen. U Majdanpeku takođe promenljivo oblačno, temperatura između 20 i 29 stepeni.